Pablo Francisco je nestao. Šta je s njim bilo? Pablo Francisco je nestao. Ja moram da vam kažem. Ti sad kad si rekao Meksikanci, znaš. Moram da vam kažem, ne, Pablo Francisco nije smešan. Znači, Pablo Francisco je čovek čiji je jedan specijal. Znači, tako je. Taj jedan specijal je njega lansirao i inače otvorio Srbima svet stand-up komedije. Mnogi ljudi nisu gledali stand-up pre njega. I onda kad su gledali druge njegove specijale, bilo je veliko razočarenje. Da. On je stvarno jako loš stand-up komičar. Njemu je samo taj, jedan stand-up uspeo zato što je Little Tortilla dobro. Boy. Da. I went too far. Da, bukvalno, taj ceo stand-up je meni fantastičan. They're trying to take my tortillas. Mislim, ne mogu da... I onda posle... Get down again! Da. Posle toga išli na neku turneju i tu ima neki kao još nešto relativno interesantno. I posle toga je nestao. Ako vam se dopada Budskast sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.